Izuzetno je važno da i u ova vremena Srbija pokaže da pamti, da pamti da je pre 21 godinu zločinačka organizacija NATO pakt napala na Srbiju. Da pamti i poštuje sve oni koji su svoje živote dali da bi sačuvali njenu slobodu. Pogotovo danas, kada zločinac pokušava samo posle 20 godina da Nobelovom nagradom za mir opere svoje zločine i pokuša da ubedi svet da ono što je Srbija pretrpela se nikada nije desilo. Poštovani sugrađani, da bismo poštovali sve one koji su svoje živote dali da živimo u slobodi, danas kada ratujemo protiv nevidljivog protivnika, borimo se na drugi način. Borimo se disciplinom, borimo se odgovornošću i samo tako možemo pokazati da smo dostojni potomci onih koji svoje živote nisu žalili da Srbija bude slobodna i zdrava i dobra zemlja. Do pobede!